Ceo internet je poludeo za ovim engleskim dezertom. Kremast, osvežavajući i nerealno ukusan. A treba nam samo 3 sastojka, nekoliko sudova, jedna kapljica ferija, koja će sve oprati i to u hladnoj vodi. Tako da, uštedeli smo vreme i keš. Okej, treba nam 5 oprenih limunova. Narendamo koru i sečemo ga na pola, kašikom izvadimo sredinu i prebacimo na celiljku. Pritisnemo i iscedimo ostatke soka. Sada na tihoj vatri sipamo neutralnu pavlaku, dodamo šećer i limunovu koru. Promešamo i ostavimo 7 minuta. Čim se pojave balončići, skinemo sa vatre, sipamo sok od limuna, promešamo i procedimo kako bismo uklonili ostatke kore. Sada sipamo u naše cool posudice od limuna i ide u frižider na 3 sata. Spremno za ukrašavanje. Malo voćnih bobica i sveže nane. Nema teorije da vam se ne svidi. Prijatno!